Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta je to bilo? Kvar. Došao si. Šta se ovo desilo, Bogoljube? Košus. Kakav košus? Gadan. Pa puko zid od njega. Ma puko, čuti, mogli smo svi da stradamo. Ja smo i za rakiju, majstre. Može, evo sad, završio sam. Samo, posle ćete morati ovo da zagipsate. Ma, ajde, pusti neka gipsaju, ajde, zalijemo posao. Da ne baksuziramo majstora. Da me ne rokne struje, čuti. Evo, završio sam. Gotovo. Jesmo li se zahvalili gazdi? Jesam. I šta kaže gazda? Kaže da bežim. Odakle? Odavde. Od koga da bežiš? Kako možeš da piješ ovo? Ajde, od koga da bežiš, bre? Od svih, kaže, beži dok još možeš se prodaš. Da se prodaš? Jeste, da se prodam i da uzmem pare. Za šaku dolara. Pa za šaku, za dve, koliko god daju. Čuješ li ti ovo, majstre? Evo, evo. Zanemeno čovjeka čuje šta pričaš. Ko one kurve iz Amsterdama što sede u izlogu i čekaju da ju dobaciš. Pošto seko, zgadila sam se. I žene, i život mi se prezgadi. A i tamo si iš? Pa bio sam tamo da vidim dokle su dogurili ti slepci. Bogoljube, da se razumemo, ja sam odlučio. Ja ovdje više nemam šta da tražim. Nemaš za viski, je? Nema dete za viski. Ne valja mu rađa ko sunce. Ja ne pijem. Al pušiš. Video sam onaj Davidov tamo. Sram te, bre, bi. Bogoljube, ja ne pušim, ali ako ostanem ovdje i propušit ću. Kako ja nisam propušio? Ha, da. Ti se propio. Ja? Jeste. Ko ovdje ne propuši, taj se propije. Čuješ ti ovo, majstre? Evo, sad ću da završim. Na kraju će svi samo sede da piju i da puše i niko ništa neće rade i svi će se pitaju ko je koliki lopov i ko nam je upropastio živote. Pa dobro, kako to razgovaraš s rođenim ocem pred stranim čovjekom? Šta će da pomisli o nama? Kako sam te vas pitao? Navikao sam ja na takve razgovore, moji gospodine. Pa i moj razgovor isto tako sa mnom. I tvoj, je? Da, isto slušam. Pa kako ti izlaziš na kraj s tim tvojim? Šta mu kažeš ovako? Pa šta da mu kažem? Idi, sine. Gdje ide? Gdje god misli da će mu biti bolje. I treba da ide. I on treba da ide. U pravu su oni, gospodine. Aj, živeli. Šta, bre, živeli? Šta pričaš ti? Šta se mešaš u razgovor? Pa sam si me pitao, čoveče. Pa si završio posao? Pa završio sam. Pa si plaća? Nisam plaća. Pa pošto košta, pevaj. Evo, sad ću račun da... Ne treba ti račun, ne treba. Pošto košta? Daj, 1000 dinara. Koliko? 1000? Ajde, evo. Evo, slobodan si, ajde. Sam si me pitao, čoveče. Pa lepo te pitam, a ti pričaš kuda si, svi je tu, svi idu, a što ti ne ideš? Ovdje za pola sata lapiš i nedarku. Još mi filozofiraš, da bi da mi spojiš struju. Jer imaš struju, čoveče. Pa imam, normalno, nisi ti izmislio. Izmislio, popi, bre. Ti spojio dve žici i lapi nedarku. Ma idi, bre, čoveče. Pa idi ti. A ne da šalješ sobstveno dete da diže tuđe zemlje i da ih obnavlja. Hoće mi da obnovi ovu zemlju i da je podigne ko? Pa je spala na mene da je podiže. Šta bi ti falo? Mlad, zdrav, lep, ko ruže. Sad će tebi tvoj tata nešto da kaže. Ovdje je 50.000 veće nego tamo 500. Sada pa ti imaš ovdje majku. Dobro, ajde, možda te nije briga za zemlju. A ne možeš majku da ostaviš. Sada da tu vene pored televizora i čeka Euro Go da vidi sine jedinice kako ga klepaju tamo po utakmicama. Ide i ona. I ona ide sama. Ko kaže to? Ja kažem. Ti kažeš? Ja kažem. Vidjet ćemo kako će joj biti, ali bit će joj bolje nego ovdje. Znači, ona ide, ja? Samo ja ostajem. Tako. Majka ide, a tata koc. Pa dobro, mladi čovječe, imaš i ti i oca osim majke. A ne mogu sam ja podizati ovu zemlju. Ej, alo. Ti se ovdje adaptirao, Bogoljube. Ovi tvoji što ste izabrali, odgovaraju ti, tako? Ti njima odgovaraš. Ne brinem ja za tebe. Znači tako. Tako je. Tako je, Bogoljube.